I pozdrav ljudi, nas u još jednom epizodi Sampa, ali ovaj put sam sam. I ono što sam rekao, što sam napisao, šta sam ja jebote napisao, izvinite na rječniku, napisao sam da, ne znam, da nešto lajko, ako budem imao nekoliko pregleda i ako nas nekako podržite da ćemo i dalje snimat, ali jebe što, da izvinite, nastavit ću ja snimat pa vi gledajte i ko hoćete, ako nešto ne morate. Evo žutih ima, to, aj jebi ga, ima nas dvoje. Samo malo da smanjim. Sačekajte, sad to još. I evo me nazad. Idemo sada u borbu. Znači neće trajati dugo video. Video neće trajati dugo epizoda. Malo ako zalaga, izvinite. Inače mi ne laga, ali ovako kad snimamo onda malo koji zalaga, malo. Skroz ovom izbušimo gumu, pederu, ne. A, evo ga, imam 43.000. Sad bježimo dalje. Bježi, laga mi puno, ali da, evo sada ne laga više. Idemo da im ukrademo zastav. I ono imate IP, ostavit ću vam i u ovom isto IP servera, mislim. Dobit ćete moj Skype ako nešto želite, ne znam. Opa, ovi su opasni, oni imaju pumperice i tako ta sranja, da brzo pokupimo. Sada bježimo. Moramo sad odvesti ovu zastavu, ne vidite naravno i zastavu, ja sam je zapravo pokupio i sad moramo odvesti do naše baze. Ali on će za nama, kao što vidite, na karti dolje. I da, pronašao sam. Evo, jučer sam si napravio Facebook stranicu, to ću ostaviti linku ako želite, lajkajte. Još nisam ništa stavio na stranicu, ali će biti. Tek sam napravio stranicu, ne možemo. What the? Kako nisam? Evo ga, 45.000. Da, i sad vam pokažem, ako budete igrali, uđite, ništa ne morate, samo stanete na onaj upitnik i ovdje punite health. Stisnite enter i popijete i eto ga. Samo sad gledajte, neću ništa, samo idem i izašao sam. I tako možete i na vozilu kad se vozite u autu. Isto, pa zato pazite, nemojte ići blizu vrata. Opa. Tako evo, danas u ovoj drugoj epizodi ćemo, kao i ona se zvala, ona epizoda isto smo malo nešto, smo isto malo zarađivali pare, zazvali se malo, ja i moj prijatelj, ali ovaj puta mog prijatelja nema, pa ja sam, sljedeći put će nas biti najvjerojatnije trojica snimati, ali vidit ćemo još. Daj, dođi kod mene, Johari. Ajde, ne znam baš engleski, ali eto. Ko te jebe, neću kod te. Nisam baš dobar engleski, eto.
Hi. O, dobro, nema veze. Da, evo vidim sad kad krećem, sad onu epizodu sam onako u kvalitetu katastrofalno napravio da je to nemoguće. Znači, ne znam kako mi je uspjela onaka ispasti, nisam mislio na postavkama, ali nije mi se više dalo snimati pa eto. Ali ova je malo bolja. I ova je, što sam htio reći. Radit ćemo ga kill. Da, prošli put mi je užasno štekalo dok sam snimao, sad mi samo nešto malo i to nekad zalaga. Skontat ćete, vidit ćete kad mi zalaga. Ovaj server je odličan, znači. Wow, nakuću. Šups. Ću pratiti na onu drugu. Malo ćemo se i na ovom, u ovoj epizodi zezat. Možda bude onako duga ko ona epizoda, a možda kraća, a možda i duža, ne znam. Jel nisam vidio kad sam počeo snimati, pa sada ne znam koliko snimam, jebi ga. I da, i možda napokon krenem snimati Minecraft, pošto vidim da mi manja laga dok snimam, pa... Znači, možda. Evo vidite kako mi sad laga ovako da... Ne. Fuck you. Jebo manko. Ne pregazi ček. Da, ako stavak skucate vidite vamo, ja imam 122 kila i D 222. Ali, dobro, prvi put kad sam počeo rati ovaj server, znači, u 2 dana sam ja imao 30, pa dobro nije ništa puno, ali evo, za mene, za prvi dan je bilo odlično, imao sam 39 kilova i 30 puta sam poginuo pošto, eto. Ono, uvijek nas žutih najmanje bude, vidite, evo, 1, 2, 3, 4, 5. Opa, sad nas više. Inače ih bude malo, skroz ono, malo. I daj, imam savjet. Ove s pumpericama, jedino ako imaju malo health, ako imaju slučajno armor, nemojte ići na ove sa pumpericama i tako, mislim možete vi ići. Ali ja preporučujem da ne idete, oni imaju onaj pištolj najjači. I imaju i imaju, $37. I imaju pumpercu. Začkaj. I evo me nazad, nešto sam samo morao vidjeti tu. Ne znam da li da završim epizodu, naravno bit će još epizoda, ali... Evo, probam killat ovog i finish epizodu. Ajde stani, ajde. Ajde stani, nemoj bježat. Što pak mi bježi, jebo majku. Ma evo, ovdje će biti gotova epizoda. Evo, eto to bi bilo to. Nadam se da ste uživali u ovom sampu. Biće još, eto, vidimo se. Viđenja.